tajna velikih vina i tajna ozbiljnih vina leži upravo ovde u vinogradima. Čim jedan faktor ne ispunite, odmah se sve ruši kao ova kula od karata. Pokušali smo da na ovim Opranačkim brdima izaberemo najbolje pozicije. To je vino koje nas vezuje za datum, vino koje je napravljeno da može svakog od nas da usreći. Reč je o jednoj strogo kontrolisanoj proizvodnji, znači reč je o jednom velikom ručnom radu. Taj odnos između površine drveta i vina je ovdje idealan. Onda smo kroz vreme saznavali nešto novo, šta to naš vinograd, šta ta sorta grožđa, u kom delu vinograda, odnosno vinogradarske parcele daje najbolji kvalitet. Nemojte nikada ići to ni otkud, što vina starija, to bolja, ne. Samo neka vina su što starija, to bolja. Da ljudi mogu da shvate da nije vrlo lako napraviti vino, jer neko kaže vino je vino. Naravno, svako može s nečim grožđe napravi vino, ali posvetiti se ovako ovom jednom procesu koji je vrlo komplikovan i koji je vrlo zahtevan, iziskuje mnogo vremena i rada i truda.